umorim kad je nedelja. Mm. A volim je zbog spavanja ceo dan, to je volim. Ali jebote, ne znam šta drugo. Evo je gutalica. Znaš. A nemoj da je vređaš. Pa volim, šta ću. Kao što sam rekla na nominaciji tebe, ne mogu očima da gledam. Stvarno, a zašto je? Rekla joj ja. Pa ne mogu, prosto ne mogu. Pa nije zbog ovoga što uradila, ajde to više manje, nego ona je scena. Ali si surovo bila. Odvratno sam bila. I mala je bila isto. Ova, kako se zove? Koja? Mala, palčica. Pa ukaka je na jeziku bok. Ja baš dočinim zvezdala. Da, ali to je dobro, tako kad se kaže. A ne, odmah, bre. A ne samo zbog ovog postupka, nego ti ne znaš kakva je ona. A bre, ovde niko ne sme da joj uđe, ona je kao, znaš, nemoj niko da mi je se, ona je moralna, ona ovo. Ono, niko ne sme, nas pet čekamo ispred da peremo zube, zašto ona jedina u toaletu. Pa ko si ti, jesi ti došla ovde sa dvora? Kog si dvora? Da. Mi smo ovde svi isti. Voli me baš kurac. I za tvoju prošlu godinu, i za tebe, i šta si ti, ko si ti? Razumeš? Znaš, ona meni ovde ušla i kaže, to je moje mjesto, ja sedim prva, druga, treća, ona kaže, to je moje mjesto od prošle godine, boli me kurac. Došla si posle mjesec dana, zaboli me kurac. Kad smo kod dvora, lako su se ovdje bio u hotelu koji je prvi hotel u Solonu, stare 100 godina. Znaš, kako je lepo, ali renovirano naravno sve. Desi, care! Mnogo lepo. Imao samo prijatno, care! Duge stepenice, crveni tepih do gore, oro. Je li sve onako starinski lijepo uređeno? Visoki plafoni iscrtani i sve ono, ludilo. Koliko noćenja? Pa bio sam jedno 5-6 noćenja tu. Dobro. Pošto sam ja bio mjesec dana tamo. I šta znam, i onako mi je bilo ta zašto možeš da koketiraš, da se zezaš s ljudima koji prolaze dole. Kad se ne prvo sprati. Da.